možda par reči prvo da kažem samo o MK grupi. Pretpostavljam da vi već ste čuli, znate, ali možda nije loše da vam kažem, to je 125 kompanija, 48 aktivnih, skoro 10.000 zaposlenih. U Srbiji 800 miliona evra prihoda. Da se ne hvalim previše, mi smo daleko najveća kompanija, pogotovo po equity u celoj regiji bivše Jugoslavije, breku u ovom delu Evrope, jer veličina kompanija se ne ogleda u ukupnom prihodu, nego u equity. Pretpostavljam da svi znate šta je equity. Međutim, veličina ili vrednost MK grupe nije samo u tim brojevima equity. Veličina je u tome što je tu napravljena platforma koja je u stanju da opportunity koji vidi na tržištu pretvori u uspeh. Znači, mi danas imamo novac što većina firmi nema, imamo već 34 godine firmu, platformu koja uspešno radi i znamo kako napravimo turnaround, kako da od neuspešne kompanije napravimo uspešnu, a većina ovih targeta koji mi kupujemo su manje uspešne ili neuspešne kompanije od kojih mi posle toga napravimo uspešne kompanije. Vi ste ti koji treba pronositi tu promenu. Od nas neke velike koristi nema. E sad, možete slušati mene, verovatno imate još predavača koji dolaze ovde, vi treba da iz toga izvučete ono što vi smatrate da je najbolje za vas, za vašu karijeru i da već od današnjih dana, čak i mlađe, ne znam da li ima neko ovde 22-3 godine, znači od 22-3 godine počne neko da se stvara kao lider, kao uspešna ličnost, nema nagle skokova, ne možete skokati 22 stepenice jedan put, nego da biste došli na 22. stepenicu, morate da pređete prvu. Digitalizacija, ime koje treba svi da zapamtimo, da li je to država, to politička stranka, ja da ne kažem sad baš religija, ali biznis svakako. Vi morate da imate digitalni mozak. Nema više zakona o radu koji će da vam garantuje mesto, to ćete vidjeti, to će se promeniti u narednih 5 do 7 godina, to će biti drastično. Svači rad će moći da se meri. Digitalizacija se uvući u naš život da ćete, onda će da napravi takav, kako kažem, tako socijalno razdvajanje između ljudi koji su kreativni, sposobni da stvaraju novu vrednost i dodatnu vrednost i oni koji to nisu. Ja mislim da vi spadate u jedan mali krug ljudi koji razume o čemu ja pričam. Moramo poštujemo pravila koja svi poštuju. Nekad imam utisak da u Srbiji ljudi imaju neka svoja pravila, ne zaboravljaju da smo mi svi deo sveta i da to svakim danom postaje sve bliže i bliže. Ne možda igraš svoju, ako igramo svetsku utakmicu, onda poštuješ svetska pravila. A svetska pravila su kad je ekonomija u pitanju da moraš biti bolji, brži, efikasniji od drugih, inače nećeš moći da prodaš svoj proizvod. Što više gledate, to po meni imate šanse više da uspete u životu. Ne postoji uspeh koji ne može se postignuti. Samo pitanje je kada će da se krene. Ne postoji problem u životu. To, evo, moja koleginica ovde sedi, 100 puta sam ponovio. Ne postoji problem u životu koji ne možete da rešite. Ako ga na vreme prepoznate i na vreme krenete da ga rešavate. Ovo nije vizija budućnosti u smislu da tehnologija ne postoji, da ne postoji ljudi. Ne. Tehnologija postoji. Hardver za ovo što ja pričam postoji. Softver postoji. Ali kako ćete vi to da implementirate? Kako ćete da promenite ponašanja ljudi? Ko će to da uradi? Kako ćete izabrati oni koji su spremni na ovo? To je problem. I to vi treba da uradite.